pozdrav youtuberi, ovo je jedan moj prvi vlog i ovo je moj novi kanal, znači zove se Rade Simić. Ja ću valjda, ne znam da ga promenim, ali ovo je moj prvi vlog, znači mi ćemo malo sad da se šetamo da vam pokažemo kako izgleda naš kraj. A tu je sa njim Filip, ćao! Ovo je moj drug Filip, ako ne znate u kom se mi gradu nalazimo, naš grad se zove Petrovac, sigurno neki znaju za Petrovac. To ti je 136 km udaljeno od ovog, od Beograda. I naravno pozdravljam sve youtubere. Nadam se da ćete vi da lajkujete ovaj video. Naravno, šerujte ga, subscribeujte ga i pretplatite se na Radedov kanal. Uskoro ću i ja da napravim kanal, verovatno i sa 15 godina. Ali možda i sa 10, nisam sigurno, pošto tek imam 9 godina. Ok, mi sad idemo na prugu. Ovdje imam kao jednu prugu. Nadam se da se vidi, ne vidi se. Ej, ljudi! Radim se kaži da ovo klip malo, da zaustavimo klip i da idemo prore, malo da se vozimo. Pa hajde, to je dobra ideja, Filipe, ajmo! Filip je, dragi ljudi, otišao negde po rolere, pošto sad ćemo nešto vam pokažem, ali ja imam ovde neko iznenađenje. Da li se vide? Visi, babe. Pošto će sad još malo proleće, evo ovde imali smo neke visi, babe, tu. Znači, sad će te visi, babe, da izrastu. I ovo, molim vas, jedan like, barem jedan subscribe, share i to, komentar. Ali nema veze, sad ćemo malo da čekamo Filipa. Ja ću sad da zakočim ovaj video, pa kad Filip dođe, ja ću da ga otkočim, da se tako kaže. Ljudi, pošto sad Filip mora da ruča, ja ću ovo da napravim, napravit ću drugi deo na ovaj kanal. I... evo ga, on mora da ide da ruča. Ljudi, vidimo se, možda i izađem, a možda i ne. Ako izađe, onda ću odmah da napravim taj, ovo. Kako se kaže, a da, taj deo. I do sada, pozdrav.